Ovaj čovek nije tipičan predstavnik osiguranja. Ovo je naš kolega Ivan Bulajić, direktor za procenu i likvidaciju šteta motornih vozila za Generali osiguranje Srbije. Njegova priča nije vezana samo za posao, već za njegov hobi. Ove godine je išao na neobično putovanje i to jedrilicom preko Atlantskog okeana. Pokazao nam je da stvarno postoji mogućnost balansiranja poslovnog i privatnog života i da na domaćem tržištu postoji kompanija koja podstiče zaposlene da veruju i ostvaruju svoje snove. Kako izgleda jedrenje Atlantikom, pogledajte u nastavku ovog videa. Kako je nastala ideja da se preplovi Atlantski okean? Pa onako jedrenje i inače i voda me jako dugo privlači, još od detinjstva rano gdje se ja bavim i ronjenjem i jedrenjem jako dugo već, onako i više decenija nekim stvarima. I nekako mi je to prostranstvo, taj okean uvijek mi je bio zanimljiv, a nekako sama ideja se rodila jednom kada sam bio u Grčkoj na nekom kursu, imali tamo drži školu jedrenja otac i sin i oni su preplavljali Atlantik odvojeno, otac predno 30 godina, sin nešto ranije i onda nekako mi se ta cela priča približila, valjda sam shvatio da i mi kontinentalci možemo tako nešto da organizujemo, da se upustimo i onda eto, prosto jednom nevjerojatnom igrom slučaja sam upoznao jednog Rumuna u Grčkoj baš koji ima brod koji je preplovljavao Atlantik, koji ima brod opremljen za tako velike destinacije, ima radar, ima watermaker, ima hidrogenerator, ima znači svu potrebnu opremu i brod mu se nalazio tada na Kanarskim ostrvima i hteo da ga prebaci preko Atlantika i onda tako u nekoj priči dođe smo na neku ideju da to nekako mi odradimo prvo do Kariba, a kasnije se ispostavilo sljedeće godine i od Kariba ovamo da ga vraćamo za Evropu. Tako da, eto, splet nevjerojatnih okolnosti je doveo do toga da se ipak mi tu uputimo. Nije bilo planirano da mi budemo tu potpuno samostalni. Ja sam bio skiper oba puta na tom putovanju. Plan je bio prvobitni da ide neka posada koja je ranije preplovljavala, međutim nešto su svi otkazali. Odjednom se nama jedno mjesec i po dana pre polazak rečeno, bukvalno meni je rečeno, evo ti brod, sve je spremno, napravi ekipu i idite. Bilo je tu premišljenje, ne mogu da kažem da nije, ali nekako smo ipak, je ta želja da se doživi taka neka avantura pobedila. I onda se tako upustimo i na to putovanje. Šta ljudi treba da znaju da bi otišli na jedno takvo putovanje? Svakako da je dobro da budu što iskusniji što se tiče samog jedrenja, ali možda još važnije da budu neko mentalno stabilni, mentalno spremni na tako nešto. Jer su tu zapravo, ja bih rekao, ti mentalni izazovi veći. Tu možda prvi dan, dva kad se krene, možda može da se razmišlja o nekom vraćanju iz nekog razloga. Ali kasnije kada to odmakne putovanje, znači tu nema, meni je dosta, ja hoću da siđem, meni je ovo dosadilo. Tako da tu onda ima samo napred. Tako da svakako mora da se ima i jedriličarsko iskustvo, da se poznaje meteorologija i meteorologija je jako bitna. Imali smo mi tu jednu komunikaciju satelitsku preko koje smo 2 puta dnevno skidali vremensku prognozu, proveravali, na osnovu toga određivali rutu i svakako iskustvo u samom jedrenju. Ali ne moraju svi da budu iskusni toliko. Mi smo imali baš u toj ekipi, nas je bilo 5, recimo nas dvojica smo bili ovako iskusniji, jedna je bila dama koja je bukvalno ima 3 dana kursa jedrenja pa se tako upustila i ona ovako sa nama. Jedan je bio član, on je bio veterinar, njega smo proglasili za doktora na brodu, tako da je jako važno da imamo doktora i nekoga ko se razume u mehaniku. I tako da je zapravo nije presudno samo jedriličarsko iskustvo. Znači 2 dobra iskusna su dovoljna da uz ostatak ekipe koji mogu brzo da uđu neke stvari, da pomožu društvima da odrade tako nešto. Koji je cilj jednog ovakvog putovanja? Meni je osnovni motiv bilo baš da nekako odradim tako nešto po meni veliko, možda to nekome i nije veliko, ali 15 ili 20 dana potpuno na okeanu, bez obale, nekad u uslovima gde su talasi i po 5 i po 7 metara veliki. Ima dana kad je potpuno ravno kao na jezeru. Da nekako tako sam sa sobom da se pokaže ta spremnost, ta reakcija, ta mentalna snaga i nekako da čovjek kroz sve to prođe. Možda i da prođe kroz neke situacije da poslije kad se vrati u ovu našu realnost, sad je za diskusiju šta je realnost, da nekako ne bude problem sve gužve u saobraćaju ili tako neki banalni problem. Stvarno da je bilo i to isto bio motiv, da dožive neke ovako malo opasnije situacije, da posle sve nekako ide glatko. Kako je tačno teklo putovanje? Brod je bio na Martiniku, u Sidri, kažem, to je jedno u Karipskom moru, jedno ostrvo koje je Francuzi ovako imaju upravo nad njim. Do tamo smo stigli avionom i ruta je bila, znači, od Martinika uz grupu tih ostrva, tamo je, ne znam, Dominika, Guadalupe,
Kitone Nevic do St. Martina. To nam je bila, da kažem, prva tačka gdje smo planirali duže da se zadržimo, da bi se dopunili. Odatle dalje smo planirali na Bermude, Azore i tamo dalje od Azora do Gibraltara, pošto je brod bio planiran da se vrati za Evropu, za Gibraltar. Kada je bio prvi odmor? Nekih 2 dana, nekih 250 milija otprilike od Martinika do St. Martina. To je bilo onako lagano uz obalu, mi to zovemo. Čisto poređenje radi, širina Jadranskog mora negde od Hrvatske i Crne Gore do Italije je oko 100 milja. Prosto da imate orijentaciju, tako da tih 250 milja nama stvarno posle te prve rute od 2800 milja nije bilo neki veliki put. Stalno su na vidiku neka ostrva, pa onda onako mi smo to kao neka obalna plovidba je bila. Koji je razlog odmora? Pa razlog je bio što odatle, znači St. Martin je bio odredica jer odatle kad krenemo dalje prema Bermudama, znači ima 850 milja, ima St. Martin do Bermuda, to je nekih 7 dana otprilike puta, nema nikakvog ostrva, nikakvog staja, ničega nema usput, da bi mogli eventualno dopunimo zalihe, da nešto dokupimo, tako da je plan bio to, da St. Martin bude neko mesto gdje ćemo prenoćiti, dokupiti vodu, hranu, gorivo, eventualno vidjeti neke sitne dečje bolesti sa brodom rešiti i onda dalje prema Bermudama. Je li bilo neki problema prvih dana putovanja? Bilo je nekih sitnica, nekog curenja goriva i tako dalje, nekim delovima motora, ali nikakvih većih problema nije bilo, tako da je to sve ovako bilo. Prvi izazov i to je ovako, taj čuveni bermudski trougao je naravno u tom delu oko Bermuda. Prva, recimo, 2 dana je bilo stvarno potpuno ravno, kao na jezeru. Bilo je lepo i bilo je toplo, ovako smo bili u kratkim rukavima, celu noć, onako gore na palubi kratki rukavi. Išli smo na motor, na gorivo, ne radujemo se o tome jer mora s gorivom pažljivo da se raspolaže, gorivo treba i u tim situacijama i da se eventualno pravi struja za instrumente, svi radi na struji, on nekako motor nam je bio glavni taj agregat kada nema vetra. Kada ima vetra, kad jedrimo ima neki hidrogenerator koji pustimo i onda usled kretanja on pravi struju i onda ona nije problem, možemo i bez motora, ali treba na vetar. Ako nema vetra, onda nam je motor praktično jedini uz solarne panele koji su slab izvor struje, nema što mnogo struje da pravi solarni panel. A imali smo velike potrošače, nam je watermaker koji pravi vodu tamo dalje, da frižider, radar, noći smo palili, znači radar isto troši mnogo struje. Tako da gorivo je posebna priča, kako se planira, kako se troši. Prva 2 dana bez, da kažemo, praktično vetra, onda pred Bermude, tamo je zadnja 3 dana, onako prognozu smo skidali 2 puta dnevno, proveravam prognozu da znamo gde idemo. Vidjelo se lepo da je neki ciklon onako solidan je nad Bermudama, da duva, ali prosto on traje danima, ne možemo da ga zaobiđemo, veliki je i ne treba na vetar, nego idemo u njega. Tad smo imali konstantno negde od 25 do 44 vetra i talasa 5 metara u jednom momentu, po našoj proceni 7 metara sigurno je. Inače, taj ciklon, on duva nekim, da kažem, svojim tempom, a i unutar samog ciklona se povremeno prave te mini oluje, tako da smo jednu noć, baš sam ja nešto trebao da imam slobodno veče da budem celu noć da odmaram, a smene su po 2, bilo nas je 5 i onda 2, da kažem, dežura gore, 2 se odmara, 5 je slobodan i onda se na 3 sata ova ekipa gore menja. I baš kad je bila neka promjena smene, 10 do 12 bilo, tačno znam, dolazi kod mene moj imenjak, kaže, ajde ime, izgleda nešto ide na nas, ajde izađi malo da pogledaš kako izgleda. Ja izašao onako kako sam bio u vreći, spavam unutra je toplo. Znači, a gore već pred Bermude, za razliku od onih Kariba, kao na skijanje da smo pošli. Znači, to je aktivni veš, preko toga je full, offshore oprema, kapa, znači, već je bilo ozbiljno hladno gore u kokpitu. Pa negde 12-13 stepeni, ali kad uz to duva vetar non stop, onda je to stvarno hladno. Preko dana je okej, ali onako, s obzirom na Karibima, znači jedno 3-4 dana pre toga smo bili ovako, znači noć. A 3 dana kasnije je na vlači. Ja onako kako sam izašao, pogledam sad ovako, noć je bila naravno sve te, ne znaš se sve te takve situacije teške dešavaju noći uglavnom. Tamo ovako negde prema istoku, kako sam pogledao desno od broda, vidim seva, puca neba, ali to je neki oblak lokalni koji nas je prošao. I oni se inače jako lepo vide na radaru. Taj oblak olujni je toliko gust i toliko je nisko da njega radar očitava. I lepo se na radaru vidjela 3 neka oblaka, jedan je bio ovamo prema istoku, on nas je već praktično prošao, pošto to glavno ide od zapada ka istoku. Ispred nas ide pravo, ovako jedan je pravo, idemo pravo na njega, ali računam dok dođemo do njega, on će isto da ode tamo istočno dalje. Tamo zapadno, on mi deluje da će onako pravo na nas. Odlučim da ostanem, vrati se, obučem se onako potpuno svu onu opremu
Obučem se i vratim se tamo za kormilo i onda je nas troje praktično ostalo. Uglavnom u jednom momentu tačno se osti, vetar je bio jačina negdje 27-28 čvorova, otprilike konstantan, uz te talas jedno 5 metara. I onda samo u jednom momentu, bukvalno u minut 2, počinje vetar da raste. 28, 31, 35, 37, 40 čvorova. I onda tačno osjećate kako taj oblak, to ne traje dugo, možda traje 10-15 metara, kako on nailazi. Uglavnom, eto, u tom momentu smo znali da taj olujni oblak, da on bukvalno nailazi na nas, iznad nas da prolazi. Ima sad tu jedan manevar koji je tu jako zgodan i koristan. Smotamo ono prednje jedro, skroz ga zatvorimo, ono glavno jedro zategnemo tamo u osu broda, jer je rotacija broda je oko jarbola i onda taj vetar odakle god da duva, on okrene brod bukvalno pramcem ovako prema talasima i prema vetru. To je neko najbezbedniji položaj. Tu sad tih 15 minuta praktično driftujemo, pustimo da to pređe preko nas i onda kad to pređe preko nas nastavimo dalje. Ali u tom momentu su ti talasi koji su do tada bili 5 metara, pre nailaska po našoj proceni sigurno porasli na jedno 7 i plus su se zbili, razlak između njih se smanjio. Tako da taj moment kad se ovako brod diže na talas, pa kad ovako niz talas krene, kad vi pogledate ovako niz taj talas, a tamo je već kod ovog splava otprilike sledeći isto tako jedno 7 metara. Gledam, ako pogleda smo se, i sad to bio neki strah, potopit će nas, ali je bilo šta ćemo mi ovdje, šta nam ovo treba. Ali sve je to prošlo super, znači rekao, valjda će brod da se digne, samo da se ne zabode ovako pravo talas, ali kažem, Idrica je vrlo bezbedno plovilo, motorni brod iste dužine ne bi mogao tako da se nosi, čak i da ima dovoljno goriva, ni blizu sa takim morem. Uglavnom, to je trajno 15 minuta, prešao je preko nas, kad je pao vetar ponovno tih 27 čvorova, otvorili smo prednje jedro, nastavili dalje i dokopali se Bermuda. 3 dana je taj trajao baš naporan deo puta pred Bermude. Sad što se tiče samog prijavljivanja, to je recimo zanimljivo ovamo dok smo bili u francuskom delu ostrva, oni su potpuno fleksibilni sa pravilima tamo. Kad dođete, pristanete, kad osjetite potrebu da se prijavite tamo u carini, onda vi dođete, popunite dokumentaciju, ništa ne proveravaju, samo lupe pečate tamo neki taj dokument koji ste spremili i slobodni ste. Čak i kad bi to ne bi radili, čini mi se ništa ne bi bilo. Mogli smo da mi na St. Martinu da pristanemo, da budemo 2-3 dana, da odemo, niko nas ništa ne bi pitao. Međutim, Bermude su druga priča, to je da je engleska kolonija. Nekadašnja, oni su tražili preko radio stanice unapred da se najavimo kad budemo na 20-30 milje i tako dalje od obale, da pokušamo kontakt, da se najavimo. Uglavnom, sve smo to odradili. I negdje oko 1 po ponoći smo ušli u taj jedan zaliv. Vetar je bio isti, samo su talasi su pali, srećom jer nas je zaklonilo ostrvo talas, ali vetar iste snage duo sve vreme i onako baš smo dočekali tu da dođemo. I bili smo toliko umorni da sam pitao preko radio stanice da li možemo mi da se ovdje usidrimo, pa ujutro dođemo na check-in na granicu. On je samo rekao negativ, vi ste najavljeni, morate pravo na check-in. Dobro, pristali smo kao dobro, ajde, eto ipak. Taka su pravila šta da radimo. Pristali smo tamo na taj dok carinski, čekao nas je tamo oficir. Standardni set pitanja, imate oružje, imate hrane, ne znam, duvan, alkohol, neke životinje, biljke, semenke, ništa nismo imali naravno, turistički smo išli. I kažu, dobro, ponesite pasoše, dokumentaciju broda i ajmo unutra u kancelariju. Zanimljivo mi je da napomenem da za Bermude treba viza, nama s srpskim pasošem treba viza. Za Bermude, kad bi išli ovako avionom, ne bi vas pustili uđiti u avion. Mi vize nismo imali smo u drugim pasošima neke važeće američke vize, pa smo se nadali da će to biti uz neku priču, ovako, ovu našu balkanizaciju dovoljno da ipak nas puste, ali smo bili sigurni da će nas bar pustiti, bar skipera da sipa gorivo, dokupi vodu, hranu i tako dalje, da nas neće onako baš oterati kao nemate vize, ne možete pristati. Međutim, odneli smo pasoše, dokumentaciju od broda, ispunjavali dokumentaciju i dobili smo jedan papir za sve nas zajedno sa kojim smo mogli tu da ostanemo 6 meseci, a rečeno mi je ako hoćemo da produžimo, da dođemo opet, da to nije nikakav problem, tako da jako zanimljivo kad se dolazi brodom pravila su potpuno drugačija. Valjda smo svi onda isti, te neke nacionalne oznake se brišu. Svi smo neko ljudi s mora i to je to. Šta se dešava posle Bermuda? Sa Bermuda dalje, sljedeća stanica je bila, znači 7 dana je trajao put do Bermuda, 150 milja, sljedeća stanica su bile Azori. To je taj Azorski arhipelag, ovo je jedno ostrvo Fajala, mesto Horta, to je nešto gde se tradicionalno staje kada se preplovio Atlantik. Oni su udaljeni od Bermuda nekih 1800 milja. Nautička milja je veća od ove, ona 1852 metra, tako da je to neki 3.500 km otprilike.
i to je trajalo nekih 15 dana i tu smo imali jedan ozbiljan peh, negdje baš otprilike na sredini. U jednoj noći nam je puku kanap jedan. Jedra su bila skraćena, bio isto vetar tih 27-28 čvorova nekih. Jedra su bila onako podešena površina jedara, mi to kažemo skraćena jedra, znači podešena površina jedara prema toj jačini vetra. Puko je kanap koji reguliše tu površinu ovog jednog prednjeg jedra, ono se otvorilo celom svojom površinom na tom takvom vetru. Ono se oštetilo do te mere da je bilo neupotrebljivo. Sad, brod je u tim momentima nekim, pošto smo bili bočni okret, bio toliko nakrivljen, nagnut, da je ova cela jedna ivica, ova leva ivica je bila u vodi. Znači, bukvalno to je bio neki nagib, brod ima dva kormila, drugo kormilo je bilo negde ovamo, uz planinu neko da se penjeti. Sad, taj neki autopilot je bio uključen u tom momentu, ja sam hteo da ga isključim, ali imamo ovde touchscreen neki, taj display, što bi rekli, jedrenji touchscreen, to ne ide. Čim se to pokvasi, taj touchscreen ne radi. Sad ja nisam mogao da isključim autopilot tu, ali ima sreće na drugom kormilu neko manuelno tamo gašenje. Noću to smo obavezno pojasili za spasavanje i vezali smo za brod, onako, sa nekim, onako, ko alpinisti. I sad ja treba da se odvežem sa tog položaja, da se ovako uzverem, bukvalno, da se uzverem ovako do drugog kormila, da to tamo isključim, znači to pa otkači ovde i stalno, bar u jednoj tački treba da se bude vezan za brod. Jer bilo kakav pad u vodu, takvim uslovima, nekoga pokupiti, ajde i doći po nekoga, ali ubaciti ga u brod, to stvarno bi bila ozbiljna operacija, tako da uopšte nije bila opcija da ne budemo vezani, znači to je ovako, baš smo se tu pazili, znači da upadanje u vodu bi bilo najstrašniji incident. Uspeo sam tamo da se nekako uzverem da to isključim, ali eto, 5 sati smo driftovali na moment je taj vetar rastao na 41-42 čvora, talasi su isto bili jako veliki, ostalo je bilo nekih 950 milja. Pola puta, da kažem, na 8 do 9 dana. To nam je, gubitak tog jedra mi je produžio putovanje za jedno 2 dana. Imali smo mi neka druga jedra, naravno. Jedra su, na jedrilici su jedra pogon, motor je pomoćni pogon. Imali smo mi osim ovog osnovnog seta još 3 jedra, ali ona su namenjena za neke druge pravce i jačine vetra, tako da nismo mogli da iskoristimo baš sav vetar koji smo imali i pritom nismo imali toliko goriva da na gorivo pređemo to sve i onda je bilo jako važno da iskoristimo vetar koliko možemo sa tim jedrima koje imamo, ali eto, uspeli smo da stignemo. Bilo je delova i da nije bilo vetra, noću naišli na jednu drugu jedrilicu koja je onako pluta. Nismo išli na motor, pošto nije bilo vetra uopšte. I kad smo im prišli, oni nisu zvali pomoć, nešto su prema nama mahali, ali nije baš to bio onako mayday, onaj klasičan, da im treba neka ozbiljna pomoć. Mi smo prišli da imaju možda nekako pomoć, oni su nam rekli da su ostali bez goriva, da tako plutaju 1-2 dana, da čekaju vetar. I da će onda kad dođe vetar da nastaje i da se nadaju da će dobaciti tamo do obale. Neka engleska posada je bilo pitanje, su bili toliko opušteni i dobro raspoloženi da ili su rekao ovi potpuno iskusni ili su onako potpuno kroženi. Inače ima svakakih ljudi na moru. Ja sam isto ranije mislio, to su ljudi onako promišljeni, iskusni. Nešto smo im dali, da kažem, ponudili smo goriva, ni mi nismo imali da bi nešto šerovali, ali plus smo bili bez tog jednog jedra. Ali smo ponudili hranu, vodu, rekli su ne treba ništa, no problem, ok, vidimo se na horti. Tako da je bilo i dana gde je bukvalno se išlo na motor, je potpuno bilo mirno, ali je bilo dana gde je vetar, ti cikloni, anticikloni, naročito je taj deo zahtevan i pre Bermuda i od Bermuda do Azora, za razliku ovaj drugi smer kad se ide od Afrike prema Karibima, on je nešto lakši što tiče vremena. Stalno moraju da se prate formiranje tog vetra, tih sistema i onda je to baš onako zahtevan deo plovidbe. Tamo smo iskoristili priliku da malo obiđemo ostrvo, onako zanimljivo je. To pripada Portugalu, ima neki 7-8 ostrva, lepo onako arhipelag, vulkanski, sve crne plaže, onako crni onaj pesak, sve crno i jako je zeleno. Ovo ima puno kiše, krave pasu po livadama, onako malo ne podsjeća na neki morski ambijent. Ali smo tu proveli 1-2-3 dana i onda se vratili avionom preko Lisabona za Beograd. Šta ste sve radili na Bermudima? U tom nekom putu, u tom nekom ciklonu pre Bermuda nam je, pukli su nam neki kanapi koji drže taj lazy jack, to je jedna kesa ovako gore koja stoji iznad onog glavno jedro ili višak jedra. Ukoliko se skraći jedro, taj višak jedra treba tu
da stane, da se smesti, da negde ne pada. Međutim, kako su nama ti kanapi popucali i oni su bili malo dotrali, pa je, a i jak je bio vetar, to je sve nekako palo dole, pa je onda taj višak jedra nekako landaro. Na kraju smo odlučili da spustimo skroz jedro, da ga uvežemo, da se ne bi oštetilo, da idemo na motor. To je bilo dan jedan prilike pred Bermude. I onda smo iskoristili vreme na Bermuda da izmenjamo te kanape, da uradimo servis motora, da se pojavi neko curenje na tamo filteru za gorivo i da iščekiramo dodatno motor, jer je motor je jeste pomoćni pogon, ali je vrlo bitan element, tako da smo jedan dan praktično potrošili samo na sređivanje broda, odnosno pripremu, što je bilo onako krucijalno. Sad nema kompromisa i kompenzacije, to se mora bude spremljeno, jer nema nekako ćemo, usput ćemo i tako dalje. Imamo nekih rezervnih delova i znanja nekih iz mehanike, ali ipak to pred polazak mora bude sve tip-top pripremljeno. Odlučimo da se častimo nekom večerom, pošto je to sve dobro prošlo ipak i pored tih situacije koje smo imali, izaberemo nasumično neki restoran u mestu koje zove St. George, koje onako bukvalno možete prepešati za 15 minuta. Ulazimo u restoran, prilazi na konobar, pita jesmo li za, ne znam, večer i tako dalje, naravno na engleskom sva komunikacija. Kad primetimo kako je prišao konobaru, da mu ovdje na pločici ovako mu stoji, piše mu Mladen. A jedan iz naše posle se također zvao Mladen, pita ga Mladene, ovo je tvoje ime, da, odakle si, kad Mladen je iz Novog Sada. Konobar na Bermudama u St. Georgeu, znači drugi konobar iz Sremske Mitrovice, kuvar iz Novog Sada, vlasnik restorana koji već 20 godina taj restoran vodi tamo na Bermudama iz Srbije. Znači, onako, na meniju ima šljivovica, imaju vina ovdje iz nekih vinarija, da sad ne reklamiramo. Ostrvo je jako malo, 58 kvadratnih kilometara sa svim tim sprudićima i tako dalje, sa svim tim, znači nema ovako 15 kilometara nekog puta, nekog asfalta, 20-ak, znači jako malo ostrvo i da tamo naiđemo na srpsku kafanu, onako bili smo šokirani i mi i on. Onako, vrlo je bio srdačan susret, onako, baš smo se obradovali. Izgrlili, da ne kažemo. Da li je bilo nešto od srpskih specijaliteta? Pa ima neka je bio pršut i ti neki sirevi lokalni, toga je bilo. A ovo je ostalo, smo ipak išli na neki morski meni. Ipak je to tamo, sve se doprema brodovima, tamo prirodne, nema izvora vode uopšte, recimo na Bermudama, sve se ili kišnica ili preroda i sve je jako skupo i komplikovano za dostavu. Tako da smo uglavnom jeli te neke stvari lokalne, ajde, sad ne jedemo baš ovako srpske menije, ok, šljivovice u red, ali jeli smo tamo ribu, gambur i neke stvari koje se tamo inače jedu. Kad smo kod kuhinje, na koji način se hranite tokom plovidbe? Planiranje hrane je posebna priča. Mi smo recimo pred put napravili nas, eto, 5 puta i napravili smo meni za 3 dana neka, recimo doručak, ručak, večera, prvi dan, drugi dan, treći dan. Šta ste spremali? Nešto, može jaja, slanina recimo, može neke pahuljice, može tako nešto, ručak, pasta, meso, čak smrznuto smo nosili, znači može meso, krompir, pa sad zavisi od uslova. Znači, imamo sve uslove tamo, imamo šporet plinski, revnu plinsku, to može da se sprema, međutim, kada nije jako more, kada su talasi toliko veliki da nema uslova za neko kuvanje, inače je tu najkorisnija stvar u kuhinji bedljiva ekspres lonac. Znači, ekspres lonac je nezamenjiva sprava na takvom putovanju, jer on je dvostruko koristan. Ne može njega ništa se prospe, se brzo u njemu spremi, štedi onako energiju, plin, brzo se sprema, tako da je kada uslovi dozvoljavaju, kada nije mnogo jako more, kada se taj šporet ne ljulja mnogo, inače šporet stoji na jednoj osovini, baš iz tog razloga da kad je brod nagnut, nakrivljen, da on eto koliko toliko drži neki horizontalan položaj zbog kuvanja, mada i on ovako radi. Spremali smo palačinke, to je bila ideja na pola puta do Bermuda od St. Martina, kad budemo tačno na pola, onda se prave palačinke. Nije lako, čak smo tu neke asistencije imali, jedan recimo sa strane stoji pridržava onu tamo posudu usled ljuljanja da se to nešto ne prospe, a ja sipam putločom tamo u tiganj i tamo razlivam dok to malo ne uhvati, kad uhvati onda to poslije ide dobro. I pri tome su sve vreme naslonjeno ovako na jarbol, mora se vodi računa o sopstvenoj ravnoteži, nije samo sad nešto pridržava, znači baš je onako položaj takav da poslije jedno par sati imate upalo mišića ovde na butinama, iako kao eto tu smo na brodu, nigde nismo, ali onako od tog upiranje i održavanje nekog ravnotežnog položaja, onako prilično je to fizički zahtevno. Tako da smo pravili palačinke,
Nutellu smo nosili, naravno, ne bi sada zvuči kao reklama za Nutellu, prosto dok to nije bilo sve pronađeno, nismo ni krenuli s palačinkama. Čak smo i hleb pekli u ekspres loncu, recimo, to je možda zanimljivo nešto. I to je moguće jer nam je bilo, mislim, imali smo hleba, ali nekako vrući hleb na Atlantiku, sami smo ispirli, to nam je bilo. Inače, hrana je jako važna za moral posadi. Znači, kad je to, onako, sve fest dobro, ako je neko malo pao u glavi, kad se to topo obrok i svi zajedno da jedu, bar jedan obrok svi zajedno, to nam je bilo pravilo. Ribe koje se tamo najčešće bio taj dorado, ovdje ga zovu lampuga u ovim prostorima ovdje u Mediteranu. Toga je najčešće bilo. Imali smo sabljarku, imali smo tune i tako da je ribe bilo, ali se nismo oslanjali, kad smo planirali hranu, nismo se na tu ribu oslanjali, jer može se desiti da ne bude ribe. Kako izgleda pecanje? Pa, otprilike svaki dan pecanje izgleda tako što se otvori štap, pusti se varalica iza broda da se vuče za brodom i onda prosto nema tu, i to se vuče tako ceo dan. U zoru je naravno najbolje, ali preko dana može neki ulov da se očekuje. I onda što se zakači, znači ujutro pustimo pa preko dana. Pritom nismo stvarno preterivali, kad smo ribu za taj dan ovako uhvatili, spremili, inače se tempira, kad se tempira mamac, riba neka tu, do jedno 15 kila. Ne znam šta bi radili s ribom od 50 kila, čak i da uspijemo da je ubacimo u brod, ona je jaka, može da ugrize, može da povredi nekoga, nemamo prostora, onda mislim, a i šta će nam toliko mesa. Koliko je teško pecati na okeanu? Dešavalo se da nam nešto odvuče bukvalno ceo štap. Ja sam imao jednu situaciju da je nešto tako zateglo, izvukao je ceo najlon, ne znam šta je bilo, samo je zazviždao štap, onako najlon je ceo izašao. Ja dok sam izvukao štap, ovako sam se upravo i štap je ovako bio horizontalan. Ja sam samo hteo ovaj položaj ovako da uradim da kao zategne malo štap, da namotam malo nailona. Ne, ja nisam imao snage da uradim ovo. Toliko je nešto vuklo odande, ne znam šta je bilo. Pretpostavljam da je bila tuna, jer je na drugom štapu smo isto imali neku manju tunu koju smo izvadili, ali uopšte nije lako. To je stvarno, na kraju nismo ovo, ona je samo se otkinula, odnela je tamo sve i to je to. Dešava se par puta, samo zazviži isto tako štap, izađe nailon do kraja, pukne sve i ništa. Sledeći nailon, idemo dalje. Tako da, mislim, svašta tu pliva. Kitove smo viđali, recimo, 2 puta, nismo se kačili, naravno, ali kitova ima, delfina ima non stop, njih ima baš puno. Tako da ima tog živog sveta, ali osnova je bila to, konzerve koje smo jeli i sendviče kad je more tako jako da ne može da se sprema ništa, onda se prave sendviči ili se jedu konzerve, prosto nema uslova za kuvanje, suva hrana, 2 dana suva hrana i to je to. Koja je najstrašnija stvar koja može da se desi na ovakvom putovanju? Požar na brodu, to je bio najstrašniji. I onda je kuhinja tu najkritičnija tačka, tako da i taj kuvar je vrlo odgovorno lice na brodu. Nije on tamo neki, znači on može da upropasti celu priču ako nije pažnje. Vreme, naravno, vreme je zahtevno. Sad, postoje periodi godine kada se ide tamo sa istoka ka zapadu Atlantika i sa zapada ka istoku. Ovaj deo od Afrike ka Karibima se ide otprilike nekom periodu novembar, februar, tada duvaju ti pasati, ti trade windovi, kako ih zovu Englezi, i onda je to povoljan period godine kada se ide, otprilike stabilan vetar, ali klima se menja, uvek može tu da se pojavi neki ciklon. Mi smo imali prvi put kad smo išli dobar jedan ciklon i doduše svesno smo ulazili u njega jer je bila jedna ogromna zona bez vetra gde bi sigurno danima plutali da nismo. Pa smo se ipak odlučili na tu težu varijantu, naporniju, ali sa vetrom. Tako da postoje, znači, periodi godine, vreme je jako bitan faktor i taj period, znači, se ide od tamo Kanarskih ostrva obično do Karibskog mora, a ovaj kontrasmer od Karibskog mora prema Evropi ne mora preko Bermuda i Azora, često idu sa Kariba direktno na Azore ili čak i na Gibraltar, ali opet zavisi od vremenske šeme. To se unapred se pogleda vreme narednih 10 dana, mada je 3 dana jednako dovoljno precizno, 10 je već podleže promjenama, ali neko ko bi planirao toliki put, onako bez nekog stajanja usputnog bi morao da iščekira vreme da mu se ne desi da nema vetra pa da pluta. Tako da je period neki prelaska, taj negde od aprila pa do negde tako leta, da kažemo, je kontrasmer i taj smer je zahtevniji ka Evropi jer su tu cikloni, anticikloni, stalno se nešto dešava, stalno se nešto menja. Možda je zanimljiva priča, kad smo se mi spremali za ovo putovanje pa smo pravili neki sastanak uvodni ovde sa jednim starim kapitanom kojom je to profesionalno mnogo puta prebacivao, od toga je živeo preko Atlantika broda, on nas je pitao recimo koje vam je boje brod od ozdolne, a on je anti-alginalni sloj, koje je boje brod? Pa kaže, ima kitova usput i kaže ako je kit, recimo ako je brod
plave ili crne boje, kit može u toj svojoj igri da prođe, da pomisli drugi kit prođe ispod broda, iskrivi tamo list kormila ili nešto, napravi neku štetu i brod bude bukvalno neupotrebljiv. Kaže, najbolje je ako je brod crvene boje. Ja zovem moga vlasnika istog momenta, ko je najbolji brod? Kaže, crvene. Rekao, dobro je, znači, ipak je neko se razbitivo. Može taj kit, imali smo kita koji se cijelo popodne vrte oko nas. Jedva smo čekali od onih, sjajno onako izgleda, malo smo mu se obradili kad smo ga vidjeli, kao sad smo hrvatski snjegoga kit, ali je već poslije po jedno pola sata bilo, ajde sad ti malo, pa da ti više nismo toliko zanimljivi da bi se dalje nama bavio. Znači, neki kvar na brodu, znači to može da bude problem, uzrokovano bilo vremenom, bilo čim. Imali smo recimo situaciju kad smo u tom ciklonu bili da smo pali nam se tamo lampice, svaki brod ima tu neku kaljužnu pumpu, takozvana, koja stoji u najnižoj tački broda. Bilo koja voda koja bi se pojavila u brodu se sliva, curi u taj tu prostor i tu ima pumpa automatska koja se sama pali i izbacuje tu vodu. I mi smo jednom noću, prilikom neke smene, i sad kontrolna tabla sa onim lampicama, sve su to crvene lampice i sad ta pumpa kad je aktivirana, kada radi, kad ispumpa vodu, pali se zelena lampica. To je jedna zelena lampica na panelu. I onako mi u nekom momentu ovako pogledamo, kad pali nam se zelena lampica? Mi kao, otkud ovo? A pritom smo u ciklonu, noću, imamo 5 metara talaca, baš onako lupamo dobro. Radi nam kaljužna pumpa, neku vodu izbacuje nešto. To je sad tu neki u podu jedan panel, dignemo, vidi se na pumpa, sve na brodu, vrlo dostupno da može da se onako reaguje. I sad vidimo mi neka voda se sliva na tu pumpu. Nije sad to mnogo vode, ali šta će ovde voda, razumeš? Ulazi nam negde voda s polja. Bar smo tako mislili. Ajde kao dižemo sledeći panel da vidimo, da probamo da nađemo. I onda se ja setim, mislim, to je pravilo da se proba. Ja onako uzmem tu vodu, malo je liznem, malo mi je čudno, ali kao nije mi slana. I onda ja još jednom, ajde da budem siguran, preko malo neka bljuto, ali definitivno nije slana. I onda smo ukapirali da, pošto nam je prednji rezervoar za slatku vodu našu, na brodu bio zapečaćen, nismo ga koristili, uopšte to je bila rezerva, zadnji rezervoar smo dopunjavali iz watermakera. I od tog tumbanja, lupanja, neki dihtung je popustio i počela curi voda iz tog rezervoara i onda je ona curila u brod kad smo ukapirali da je to naša voda, nije s polja. Kako je to olakšanje bilo, onako. Bilo je, ajmo po jednu rakicu, ali da ne preterujem. Tako da, naravno, neka voda, neki sudar bi možda bio katastrofa, male su šanse da se to desi, ali nam se dešavalo da sretnemo 2 broda, recimo, koje vrlo blizu prođemo. A putno osiguranje je svakako jako dobro došlo. Na samom, na sred okeana, nema tu sad šanse da neko dođe. Inače, sve te spasilačke službe, helikopteri, neke ozbiljnije spašavanje se dešavaju na 200 milja od obale. To je nešto dokle može helikopter da dobaci. Sve što je dalje od toga je pomoć isključivo najbliže plovilo, najbliži brod. Ali, s obzirom da smo svraćali na ostrva, bilo kakva povreda koja bi se desila u plovidbi na samom ostrvu, postoji mreža tih klinika u sistemu tog putnog osiguranja. Mi smo recimo na Bermudima, baš smo istraživali, imaju 2 klinike koje imaju ugovore sa osiguranjem ovde i koje su u stanju da pruže bilo kakvu medicinsku pomoć, tako da je svakako putno osiguranje, a nisam napomenuo, Bermudi su zadnjih 5 godina proglašene najskuplje mesto na svetu. Znači sve je strahovalno skupo, tako da bez putnog osiguranja stvarno je to onako, uz ovo sve što sam nabrojao pre toga i putno osiguranje svakako nezaobilazan element celog tog putovanja. Koji bi bio savjet za sve koji žele da probaju ovakvu avanturu? Pa ja stvarno ovako bi preporučio, ali naravno nije to za svakoga. Ne zašto to neko ne može, nego prosto neko više voli neki all inclusive. Vrlo je to, znate, na talasima od 5 metara, znači jesti, spavati, ići u WC, živeti i tako 3 dana, 3 noći, na primjer. Uopšte to nije ovako jednostavno. Onda se zapita čovjek, mislim, nije to onako, bili dvojica u kabini, ne možemo dvojica spavamo, ovako nagnuti smo sve vreme i stalno sve jedan kod trlja na ovog drugog, znači po dijagonali neko spavamo nešto. Znači, vrlo je to ovako zahtevno, može, mentalno pre svega, pa ali i fizički. Tako da je onako, pre nekog takvog putovanja, onako treba bi svi ti aspekti da se uzmu u obzir, ali po meni je vrlo vredno toga, to je jedna životna priča ovako, koja kasnije, bar po meni, otvara neke nove perspektive, onako, i nove poglede i na sebe, i na okolinu, i na planetu, i na onako sve to što nas okružuje, jedna potpuno nova perspektiva života, tako bih rekao. Tako da je možda to meni ovako nekako najjači utisak. Ne borba tamo sa morem, to s okeanom, ne može tu da se pobedi, tu mora prosto se poštuje.
ali svakako bih preporučio. Ta morska bolest nije nikome bila od nas problem. Ja sam prva 2 dana bio, nisam ja znao da ću imati problem. Pio te neke tablete, kad se da mi nije ništa, prestao sam ovi ostali. Znači, tu nismo imali problem. Dobra ekipa, kompaktna je, bitna atmosfera na brodu, to je najvažnije. Znači, tu treba stvarno da budu ljudi složni. Ima incidenata, ima neko pukne, ne može i tako dalje. Ima neke teške faze, ali nekako prosto se tako napreduje, tako se jače. Jedan naš drugar, on je, kak je sjecko bezvezni neki luk, zasekao sebi prst do te mere, mislim, ništa strašno, zamoto se, ali on bio potpuno na treni nekoliko dana. Nije mogao sebe da drži na brodu, a kamoli da nešto pomaže u plovidbi. I onda, znači, bilo kakva povreda, bilo šta je puta 50 problem u odnosu na kopnu. Pa čak i kad neko onako malo mu nije baš onako sve u glavi dobro, jer onda on ispada iz stroja, neko mora da vodi računa i o njemu, i plus ostajemo bez čoveka u dežurstvima, noću, danju, levo, desno, tako da je ovako potpuno jedan drugačija perspektiva svega. I moramo mnogo se čuvamo povreda, mnogo. A tek da neko padne u vodu da ne spominje, to je onako, to bi bilo baš loše. Baš katastrofa, to bi najgori scenarij. Pored onoga požara, ono što smo pričali, da je neko ovako upadne u vodu. Da li ste se kupali? Kupali smo se, znači otprilike je nekako sudbina htjela, to baš bude na sred, otprilike kupanje inače moguće samo u uslovima kada nema vetra, nema talasa, kad je apsolutno mirno, mada tu uvek može nešto da zaduva i to je isto potrebna maksimalna opreznost. Spustili smo platformu, vezali smo neki plutajući konop za bokobra, pustili na 30 metara iza, čisto da ima jedan kanap za koji možemo da se uhvatimo, držimo, mada je uvek neko bio na brodu. Najveća opasnost bi bila da zaduva neki vetar, ako nema nikoga na brodu, da nam oduva taj brod, jer brod je velike površine i mnogo brže driftuje nego plivač. Znači, plivač ne bi mogli da stignemo uopšte plivajući kad bi nam krenuo. Tako da smo iskoristili tu jednu priliku, odlučili da se okupamo. Na tom mestu je dubina preko 5 km, kako smo gledali na karti, a temperatura vode je bila fantastičnih 26 stepeni u februaru mjesecu. Znači, onako, to je bio baš podatak neverovatan. I tu sam imao situaciju, pitao si me, ajkule, šta? Naravno, nadali smo se, ajkule nismo viđali usput, nadali smo se da ih ni nema, pa za tih par minuta valjda nas neće čuti da se pojavi. Onda sam ja u tom jednom momentu iskočio i kad sam vidio tu senku broda dole, to crnilo, to mi je bilo onako strašno. Znači, skočio sam tamo, otplivao sam od broda i kad sam se vraćao prema brodu, ovako držao sam lice u vodi, plivao sam kraul i imam običaj inače da gledam u vodi. I onda sam ovako u jednom momentu pogledao jednu tamni deo vode, jednu crnu senku onako, koja je onako prilično velika. Trebalo mi jedno pola sekunde da ukapiram o čemu se radi. Trgo sam se, stvarno sam se uplašio kad sam ukapirao da je to senka broda, kako je sunce onako preko broda sijelo i senka broda je bila možda jedno 10 metara dubine. Se vidio kao jedan tamni deo. Kad sam to vidio, znači stegao sam se, kad sam se popolno rekao, dobro, upisao sam se, plivao sam, tako da je ipak kad znate da je 5 km ispod vas onako nešto, Titanic je na 3200 metara, ovo je bilo 5000 metara ispod. Onako baš jedna ozbiljna dubina, ali eto, prosto nas je vuklo da i to probamo. Nemate pojas kad tu plivate i nemate? Nismo imali pojase, bili smo onako. Inače, pojas se nosi noću obavezno, vezivanje za brod noću je obavezno, naročito kad se izlazi van kokpita tamo, postoje tamo neki lifelines, i to su razapete tako trake neke za duž leve i desne strane broda i sve vreme kad se krećete ste vezani za taj brod, baš iz razloga da ne bi neko ispao pa da ne bi morali da ga vadimo i vraćamo, jer je to bi bio stvarno horor. Prvo, na talasima od 5 metara okrenuti brod, spustiti jedra, pripremiti to sve i okrenuti se za nekim i onda ga ubaciti na brod na takvim uslovima, to bi je stvarno bilo, onako, uopšte nije bilo opcija. Tako da je bezbednost tu mora bude maksimalna, znači svi smo u pojasevima, noću naročito i vezani za brod u tako teškim uslovima i u kokpitu, a kad se izlazi van kokpita obavezno vezivanje za brod, tako da tu stvarno kompromisa nije bilo. Oprema onako, baš bude hladno noću, aktivni veš, dole se nosi kapa, rukavice jedričarske, onako s prstima, ali ima ulogu i da štiti od hladnoće, znači oprema onako full. Tu recimo noć jednu kad smo to driftovali, to kad je bilo najteže, onako toliko su nas talasi zasipali, bili smo skroz mokri. Skroz mokri, 5 sati to recimo trajalo, ali nekako, eto,
Kad je pao vetar, rešili smo tu situaciju, tako i ta oprema ne drži to sad. Ne može to ostati suvi takvim uslovima i onako baš je bilo zahtjevno. Ali eto, malo smo kijali, prošlo nas je, veterinar nas je rešio i onda smo bili posle toga okej. Tako da je tu, znači, ne samo i dole u kuhinji, isto i u kuhinji ima se kecelja, znači nešto vrelo da se prospe, zato kažem, ekspres lonac je majka. Da se prospe vrela voda po kuvaru ili da nešto isprska, neke opekotine da neko doživi onako, to je, kažem, to nije samo njegov problem. Neko mora s njime bavi, izgubili smo čoveka ispod stroja, ne može da pomaže oko plovidbe, tako da je baš onako tu opijanja nema, popije se malo vince, pivo, da, neka rakica, to može naravno, ali nekog alkoholisanja, nekog opijanja, to nije slučajno. Tako da je, eto, to je ovako drugačije, mnogo je drugačije, ali mora da se prođe, mora da se doživi. Dobra stvar je što kad se krene, posle dan, dva nema nazad, ima samo napred. Ne može, vraćamo se, mora da se izdrži i to je to. Juče je daleka istorija, to je potpuno nebitno šta je bilo juče. Šta će bude sutra? O tome ćemo sutra razmišljati. Recimo, mnogo jako osjećaj slobode je bio kad smo u tokom plovidbe, mi smo prošli kroz 4 vremenske zone, recimo, znači 4 puta smo trebali da pomeramo sat. I znate kad smo ga pomerali? Kad se mi dogovorili. Mi smo odlučivali koliko je sati, on ko Chuck Norris. Sad nije 5 popodne, sad je 10 prepodne. Jer može. Tako da smo imali neki svoj sat koji uopšte nije bio koordinisan sa tom vremenskom zonom. Sunce nam izlazi, recimo pola 4 ujutru, rekao, što je ovo dobro, čovječe, pola 4, sviće nam, zapravo je bilo neko vreme pola 6, ali potpuno ne bi. Tako da taj jedan osjećaj, ovako pravila su samo one koje se mi dogovorimo na brodu. Znači, naravno, poštujemo prirodne zakone, vetar, talas je to mora. Sva druga pravila su samo one oko koje se mi tu dogovorimo. Nema ovako besmislenih pravila. Tako da taj jedan osjećaj slobode bih isto istakao, jedan neverovatan. Paradoksalno, mali brodić, nemaš gde. Oko tebe ogromni okean, s druge strane jedna sloboda, onako neverovatno. Tako da je vrlo ovako širok aspekt cijelog tog putovanja. Znači, onako, mnogo širi što može da se predvidi. Tako da je vredna priča. Sljedeće mi je, recimo, to mi se onako nešto vrti po glavi, sad volio bi do Havaja brodom, pa nešto tamo, taj Kalifornija, San Diego ili San Francisco, odatle se obično kreće. Havaj, to je neka ruta, 2200 milija otprilike, nije to toliko mnogo, ali to mi je kao nešto zanimljivo, recimo, to bi možda nešto sljedeće organizao sebi. Ekipu sam već našao, to su se već prijavili, još samo nađemo brod i da onda možda krenemo tako neku priču. Inače, taj Mont Everest u jedrenju je Earthhorn. To je onaj najjužniji deo Južne Amerike, te se sudaraju Atlantik i Pacifik. To je onako najzahtevniji deo u jedrenju. Možda nekada jednog dana, ali za sad ovako, egzotična ostrva, to mi nekako više leži trenutno.